nije prvi put, mi smo zaista prestali da bojimo koji put smo ovde. Drago nam je da smo ovde, pre svega hvala ovim momcima iz Motokluba Anđeli koji su svake godine ovde i tu smo zbog ovih mališana. Pa sve to iz sopstvene režije, da kažem, od članova Motokluba. Ideja je potekla odavno, eto, hteli smo da budemo humani, nešto da uradimo lepo, da ostane za nas. Eto, radimo neke humanitarne svirke, neke male mini koncerte i tako da je to to. Pre svega ja iz sopstvenog iskustva mogu da kažem da kako se približavam u školi, meni je srce sve ono jače lupalo. Jedno sam čekao da vidim te osmehe ovih klinaca koji su ovdje.